kratko pozdravio i predstavio gospodina Pitera Šanstroma, gradonačelnika grada Sandvikena iz Švedske, iz Kraljevine Švedske. Oni su kod nas u Subotici u višednevnoj poseti delegacija lokalne samouprave grada Sandvikena. Ovo je njihova četvrta ili peta poseta već u Subotici i polako izgrađujemo zaista jednu kvalitetnu i uspješnu saradnju sa gradom iz Švedske. Meni je drago da je sada došao i lično gospodin gradonačelnik u Suboticu, da se upozna sa Suboticom, s druge strane da zaista podobimo tu saradnju vezano za određene projekte koje pripremamo i s jedne strane neki koji su u toku. Ono što je za mene posebno drago da zaista imamo ili izgradili smo saradnju sa švedskim gradom koji je znatno razvijeniji od nas i od koga imamo mnogo da učimo, a s jedne strane i s druge strane da radimo na zajedničkom projektu ili na zajedničkim projektima koji će biti finansirani na strane Europske unije i koji su prvenstveno u oblasti razvoja preduzetništva i privredne saradnje između dve države. Danas smo razgovarali sa gospodinom gradonačelnikom o toj saradnji. Oni će biti mimo lokalne samouprave i gosti Severno-Bačkog okruga i na osnovu toga ćemo nastaviti tu saradnju za koje mislim da imamo zaista jednu ozbiljnu perspektivu, posebno što sam rekao u oblasti, tako da kažem, naučnog stvaralaštva i preduzetništva i privrednog razvoja vezano za projekte koje su iza njih i za nas interesantni, koji su već pokrenuti prema briselskim fondovima. Kratko. Jovan, prvo postojao se ja potrebno predvrom u toga, ali to bolje ne znam. Hoću da se zahvali kako je lepo primljen od gradonačelnika. Och vi känner oss välkomna. Det är andra gången som jag är här och jag är imponerad av hur man arbetar med investeringar i den här industriella zonen. Drugi put je ovdje i intresuje me kako se radi sa investicijima ovdje u Subotici. Jag hoppas att vi kan fortsätta ett samarbete och att vi kan lära utav varandra och att vi hittar nya lösningar på nya problem. Nada se da će biti jedna dobra saradnja i nada se da će se zajedno naći nove rješenje za nove probleme. Och jag tackar en gång för att du fick komma hit och vi måste säga att vi känner oss väldigt välkomna hit och väldigt gästvänliga. Opet se zahvali i kaže da se osjeti gostoprimstvo ovdje. Och se fram emot två stycken välfyllda arbetsdagar där vi kommer att sitta och diskutera gemensamma problem och gemensamma lösningar. I jedva čeka dva punih radnih dana gdje će da se diskutovati budućnost. Da li možete precizirati koji su projekti u pitanju? Jedan od projekata jeste pitanje mladog preduzetništva, faktički da vidimo kako možemo realizati projekat da animiramo već naše srednje školce vezano za preduzetništvo. Drugi projekat je bio vezano za železnički robni transport koji je isto tako nam interesantan kao njima, tako da imamo nekoliko tema koji su zaista veoma interesanti da se realizuju kod njih i kod nas. Hvala.